Poštovani gledaoci regionalne televizije Kraljevo, pratite informativnu emisiju Danas. Ja sam Sanja Ćirović, a ovo su Vesti dana. Vučić se sastao sa Bocan Harčenkom, dogovoreno zajedničko obeležavanje 80-godišnjice oslobođenja Beograda. Od septembra cene usluga Kraljevačkog vodovoda više za 20%. Pokret Srce heroja proteklog vikenda organizovao memorijalni turnir u malom fudbalu. Kraljevački predškolci na kampu Nikole Rađena. Posle tri nedelje spuštena zavesa na još jedno uspešno ušćansko leto. Za vikend na Beranovcu održane autotrke na kružnim stazama. Sutra sunčano, maksimalna dnevna temperatura do 29 stepeni. Vreme je da prestaneš da čekaš i počneš da stvaraš prilike. Ako veruješ u lepotu i snagu svojih snova, voliš svoju zemlju i ne pitaš samo šta je tebi dato, nego šta ti možeš da daš i čuvaš svoje korene, spreman si da hrabro skočiš u budućnost. Banka Poštanska štedionica. Budućnost počinje sada. Predsednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se danas sa ambasadorom Ruske federacije Aleksandrom Bocan Harčenkom, a na sastanku je dogovoreno zajedničko obeležavanje 80. godišnjice pobede nad fašizmom i oslobođenje Beograda. Predsednik Vučić je na Instagramu Budućnost Srbije AV naveo da je sastanak bio veoma dobar, a da je razgovarano o temama od zajedničkog interesa, posebno u oblastima kao što su trgovina, kultura i regionalna bezbednost. Ponovio sam zahvalnost Ruskoj federaciji na diplomatskoj podršci Srbiji u međunarodnoj areni u pitanjima koje su suštinskog značaja za našu zemlju, istakao je Vučić. Dodao je da je sa ruskim ambasadorom razmenio mišljenje o aktualnoj situaciji u zemlji i regionu. Ponovio sam dosledan stav Srbije koja se zalaže za dijalog i diplomatska sredstva u rešavanju sporova u međunarodnim odnosima, kao i da je Srbija spremna da učestvuje u svim inicijativama koje za cilj imaju trajni mir i stabilnost, istakao je predsednik Vučić. Predsednik vlade Srbije Miloš Vučević pozitivan je na koronavirus, zbog čega su otkazani svi sastanci i posete koje su planirane za narednih nekoliko dana, saopšteno je iz vlade Srbije. Kako je navedeno, premijer Vučević se nalazi na kućnom lečenju, koristi lekarsku terapiju i osjeća se dobro. Predsednik vlade Republike Srbije obavljaće sve dužnosti od kuće. Vršilac dužnosti pomoćnika ministra za elektronske komunikacije i poštanski saobraćaj Katarina Tomašević izjavila je danas da resorno ministarstvo u saradnji sa sektorom za vanredne situacije MUP-a i drugim partnerima radi na uspostavljanju novog sistema za hitno upozoravanje javnosti koji će uskoro putem SMS poruka obaveštavati građane o nadolazećim vremenskim nepogodama i nesrećama. Još kada smo uspostavili sistem pronađime, sistem za prijavu nestanka maloletnih lica, mi smo shvatili da taj kanal komunikacije može da bude izuzetno značajan za pružanje drugih važnih informacija našim građanima. Već tada smo počeli da komuniciramo sa sektorom za vanredne situacije i sa njima smo zajedno napravili jedno projektno rešenje i ideju kako dalje da unapredimo sistem i da razvijemo neke dodatne funkcionalnosti, rekla je Tomašević za Tanjug. Objasnila je da softverska aplikacija za hitno upozoravanje građana na različite nepogode i nesreće treba da omogući brzu i efikasnu komunikaciju između sektora za vanredne situacije, Republičkog hidrometeorološkog zavoda, Srbija voda i drugih partnera. Cene vode, usluga kanalizacije, prečišćavanja otpadnih vode od septembra biće povećene za 20%. Ovu vest potvrdio je direktor javno-komunalnog preduzeća Vodovod Kraljevo, Aleksandar Nestorović. Na poslednjoj sednici Skupštine grada Kraljeva usvojen je predlog o promeni cena usluga Kraljevačkog vodovoda. 23. jula nadzorni odbor JKP Vodovod Kraljevo doneo je odluku o promeni cena komunalnih usluga koje obuhvataju vodu, usluge kanalizacije i prečišćavanja otpadnih voda. Radi se o tome da je vodovod bio
primoran zbog svega što se dešava u zadnjih par godina i skoka cena na tržištu energenata i onoga svega što je potrebno u proizvodnji vode i negde i cene radne snage i delom inflacije, da je morao da pribegne naravno nepopularnoj meri povećanje cene svojih usluga, ali to je moralo da se uradi iz razloga da bi poslovanje vodovoda moglo da bude stabilno i da bi moglo da se ta proizvodnja vode koja je primarna delatnost vodovoda da se drži na nivou kao što je bilo i do sada i da možemo da se pohvalimo time da Kraljevački vodovod je jedan od vodovoda koji garantuje i ima stvarno ispravnost vode zadnjih, eto, od one krize čuvene koja je bila ovde, od tada vodovod stvarno ima ispravnu vodu i garantuje tu ispravnost. Jer bi sve to moglo da bude na nivou kao što je bilo, moralo je da dođe do te nepopularne mere. 20% je povećana cena u odnosu na prethodnu, zadnji put je to povećanje bilo u 8. mesecu 2022. godine, tako da neki period od dve godine je dao i, da kažem, primorao da se ovo uradi, ali mislim da to ništa nije strašno, da još uvek ta cena vode nije, da kažemo, ni nešto drastično visoka. Tema koja je uvek aktuelna je izmirivanje obaveza građana prema komunalnim preduzećima, ali s druge strane i svest građana prema racionalnom trošenju vode. Ono što jeste i što bi ja apelovao, evo i kao novi direktor vodovoda, jeste da to plaćanje vode bude redovnije, nije baš to ovde na nivou kako bi trebalo da bude, ali trudit ćemo se i mi da popravimo neke stvari što se tiče samog očitavanja vode i svih naših nekih usluga, pa samim tim i da zadovoljstvo korisnika bude veće i nadamo se da će taj procenat plaćanja povećati u narednom periodu. Uvek postoji ta potreba da se apeluje stvarno u letnjim mesecima, mada mislim da je, ajde da ne budem grub, ali kultura naša jeste takva da verovatno oni koji imaju vodu uvek kažu šta to mene briga i nemaju možda taj osjećaj da neko nema vodu. Za sada je to sve pod kontrolom, nije ugroženo vodosnabdevanje, što je veoma bitno, trudimo se tamo čak i po, eto, selima, okolnim selima da dopremamo cisterne vode, gde ipak to nije u sistemu našeg vodovoda, ali pomažemo i na taj način. Što se tiče sistema vodovoda, on je stabilan za sad, ima svuda vode, apelujem, stvarno potrošnja je na granici svega, duplo veća potrošnja nego u zimskom periodu i onako normalna kako treba da bude. To je negde prirodno, pošto su ogromne vrućine, ali moramo da apelujemo da se ipak povede računa, jer ako se, ne daj Bože, raspadne sistem, onda smo svi u problemu, onda i ti koji kažu baš me briga, imam trenutno vodu, neće imati vodu, pa ćemo onda svi biti u problemu, ne samo oni koji su možda sad na nekim ivicama toga, ali za sada nemamo, kao što sam rekao, nemamo nikakvih problema u vodosnabdevanju, svi imaju za sada vodu i trudit ćemo se da tako i bude. To je opet jedna stvar koja govori da je ovo firma koja je dobro ustrojena, koja radi i koja za sada nema nekih većih problema. Novo imenovani direktor Kraljevačkog vodovoda ističe da je ovo organizaciono najozbiljnije javno preduzeće u Kraljevu. Treba će mi sigurno neko vreme prvo da se upoznam sa svime. Dosta znam o vodovodu, kao bivši direktor direkcije sretao sam se sa vodovodom i usko smo bili povezani, ali eto, ta proizvodnja vode i sve još neke prateće delatnosti ovde, treba mi vreme da se upoznam, a onda ćemo sagledati ono što jeste negde izneto kao, da kažemo, ključni problem i znao sam negde kad dolazim, to je neki dugoročni problem koji ovde ima, to je sama naplata, procenat naplate vode i problem očitavanja vodomera. To je nešto što će uraditi u narednom periodu, pokušati da ja možda budem taj koji će to rešiti. Već sam obavljao neke razgovore, dobio podršku i gradskih vlasti da to pravimo, da rešavamo, pa ćemo videti u narednom periodu kako će sve to ići. Sada davati neke bombastične izjave, ovo ćemo uraditi, ono ćemo uraditi, mislim da je ovo firma koja radi kako treba, kojoj možda, eto, treba nekih stvari novina, ali ništa novo što nisu ni prethodnici moji znali, samo je pitanje ko će uspeti da to nešto pokrene i uradi. Vidjet ćemo, kažem, neki period privikavanja i upoznavanja sa ljudima ovde i sa sistemom u vodovodu, pa ćemo onda donositi neke veće odluke. Nove cene usluga Kraljevačkog vodovoda primenjivaće se od 1. septembra, potvrdio Aleksandar Nestorović, direktor Kraljevačkog vodovoda.
Proteklog vikenda održan je memorijalni turnir u malom fudbalu koji je organizovao Pokret Srce heroja. Ovo je treća godina za redom kako se održava turnir posvećen Milošu Ćirkoviću i svim vojnicima i policajcima poginulim u ratnim sukobima od 1990. do 2000. godine. Treću godinu zaredom u novoj hali sportova održan je memorialni turnir u malom fudbalu na kojem učestvovali 16 ekipa iz cele Srbije. Organizator turnira su članovi Pokreta Srce heroja koji baštine sećanje na Miloša Ćirkovića Šumara, ratnika koji nije želeo da se povuče sa Kosova i Metohije i čija sudbina nije poznata ni dan danas. Memorialni turnir je svečano otvorio načelnik Raškog upravnog okruga. Svakako da mi je veliko zadovoljstvo što danas imam priliku da otvorim treći memorijalni turnir Miloš Ćirković. Rekao sam malo pre i obraćanju i otvaranju ovog turnira da zapravo Miloš Ćirković nije samo ime prezime, da predstavlja jedan herojski model, da predstavlja sistem vrednosti, da nas uči kako to treba i potrebno je da se voli Srbija. Negde sve prolazi, ali se svakako i sve ne zaboravlja. U razgovoru sa predstavnicima udruženja Pokret Srce heroja rekao sam im da u Raškom upravnom okrugu imaju iskrenog prijatelja, iskrenog saradnika. Ovi ljudi su žrtvovali svoje živote, dali ono što je najvrednije za našu slobodu i svakako neka živi najlepša, najbolja, slobodarska i nezavisna Srbija. Ovaj turnir okuplja patriote iz cele Srbije i Republike Srpske, što i ne čudi s obzirom da je posvećen svim vojnicima i policajcima koji su poginuli za slobodu Srbije u ratnim dešavanjima od 1990. do 2000. godine. Evo nas na trećem memorialnom turniru u malom fudbalu Srce heroja Miloš Ćirković 2024. godine, koji organizujemo u slavu i čast na poginule i preminule borce u otadžbini. Hteo bih da kao predsednik pokreta iznesem da članovi pokreta Srce heroja nisu heroji, mi smo samo sveće koje svetljavamo put poginulih i preminulih boraca. I zajedno ovde sa vama podigli smo zastavu, nosimo je zajedno, vidi se daleko i sa neba i sa zemlje. Miloš Ćirković Šumar iz Belog Polja kod Peći, posle povlačenja srpske vojske i policije sa Kosova i Metohije, 18 dana je sam branio svoju rodnu kuću od šiptarskih terorista. Njegovo telo nikada nije pronađeno, a svoju rodnu kuću ostavio je prepunu čaura, pa se pretpostavlja da je svoju kožu neprijatelju skupo naplatio. Udruženje učesnika rata od 1991. do 1999. godine Kraljevo po projektu Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja za ovu godinu Besmrtni heroji grada Kraljeva organizovalo jednodnevni izlet i posetu spomen obeležiju u Čačku gde su položeni venci i Ovčarsko-Kablarskoj Svetoj Gori i posetu manastirima Vavedenje, Blagoveštenje i Nikolja. Nešto drugačije teme u informativnoj emisiji danas na nedavno održanoj Akademiji mladih talenata u okviru letnjeg kampa u Kraljevu, besplatnu školu plivanja Nikole Rađena, pohađala su deca iz predškolske ustanove Olga Jovičić-Rita. U okviru letnjeg kampa Akademije mladih talenata, koja je nedavno održana u Kraljevu, besplatnu školu plivanja i trening je sprovodio je proslavljeni vaterpolista Nikola Rađen. U koordinaciji saradnika za fizičku kulturu Dejana Erotijevića i vođe projekta, predškolska ustanova Olga Jovičić-Rita po drugi put za redom uzela je učešće u ovom događaju. Iz naše ustanove je sa našim vaspitačima uzelo učešće 170 dece, naravno sve u koordinaciji našeg saradnika za fizičku kulturu Dejana Jerotijevića. To je zaista bio jedan lep događaj. Mi smo i prošle godine bili takođe učesnici istog tog plivačkog letnjeg kampa. Ove godine je se taj broj dece udvostručio i ja se iskreno nadam da će sledeće godine taj broj biti znatno veći, zato što i roditelji i zaposleni su prepoznali koliko je to jedna lepa manifestacija, jedna lepa aktivnost koja decu uči sportovima koji su zaista zdravi za njihov razvoj. Po završetku kampa i mališani zaposleni dobili su diplome, a sve to bilo je upriličeno na gradskom bazenu. S obzirom na zadovoljstvo koje su iskazali deca i roditelji, ali i zaposleni iz predškolske ustanove,
Uvereni su da će se broj učesnika i sledeće godine udvostručiti, što je bio slučaj i ove godine u odnosu na prethodnu. Posle tri nedelje trajanja spuštena je zavesa na još jedno uspešno organizovano ušćensko leto. Pružanje sadržaja mladima tokom letnjeg raspusta osnovni je motiv organizovanja manifestacije, a ove godine takmičenjem rudara obeleženo je 100 godina od osnivanja Ibarskih rudnika. Ušće je malo rudarsko mesto udaljeno od Kraljeva 50 km. Zbog te razdaljine i kako bi mladima tokom letnjeg raspusta pružili sadržaj, ljudi iz Ušća su pre više od 10 godina organizovali manifestaciju Ušćansko leto. Ideja im je u potpunosti uspela, jer deca iz Ušća se najviše i obraduju manifestaciji, gde se mogu takmičiti i gledati turnir u malom fudbalu, družiti se sa vršnjacima i kvalitetno ispuniti slobodno vreme. Pa evo, već više od 10 puta, znači što znači već tradicionalno se okupljamo Ušćansko leto, organizujemo koje se sastoje iz turnira u malom fudbalu, odbojke, takmičenje naših najmlađih iz nekih poligona, ribolova, koncerti, folklor, znači sve ono što okuplja mlade i da se druže. Kako ocenjujete, ste zadovoljni Ušćanskim letom, koliko ljudi se to okupi, znači to mladima? Pa ocenjujemo kao vrlo uspešno. Svak nađe načina da dođe, da poseti, da se druži. Mladi su tu prisutni, znači jedno dešavanje koje je stvarno iz godine u godinu je sve masovnije i mislim da ćemo da nastavimo tu tradiciju. A da je osnovcima i najlepše svedoče njihovi osmesi dok veoma ozbiljno pristupaju nadmetanju u raznim disciplinama koje se zajedničkim imenom nazivaju poligon. Ja sam Anja Dugalić i treniram odbojku i danas učestvujemo na turniru. Kako si zadovoljna? Pa veoma sam zadovoljna zato što je ovo prvi put da učestvujemo i veoma sam uzbuđena kako će biti. Kako ti se sviđa ova manifestacija? Pa baš mi se sviđa i pratim svake godine, tako da sam zbog toga uzbuđena što ću učestvovati ove godine. Ja sam Stefana Planojević. Odakle si Stefana? Ja sam ovdje iz Ušća. I kako ti se sviđa ova manifestacija? Obožavam je zato što svake godine se ovde organizuje i družimo se. Lena Mačužić. Lena, reci nam kako ti se sviđa sve ovo što se dešava u Ušću. To voliš? Da, volim i htjela bi da se ovo dešava svake godine. I dešava se svake godine, a ti učestvuješ ove godine? Hoću. U čemu učestvuješ? U poligonu. Ja sam Milica Todorović, imam 11 godina. Milice, lepo, reci nam kako se tebi sve ovo sviđa ovde. Pa super je, onako družimo se i eto. Je li najbitnije to da se družite? Pa da, i da učestvujemo isto. Jeste skupe svi drugari ovde kad je ovo Ušćansko leto? Pa da. Ja sam Nikolina Perišić, imam 11 godina. Nikolina, reci nam šta tebi znači ova manifestacija ovdje u Ušću, kako ti se to sviđa? Pa super je i dosta se družimo sa svojim drugarima. Jel učestvuješ ti ove godine u nečemu? Da, kao poligonu. A šta je to poligon? Baš malo da nam objasniš šta vi to radite. Pa igraćemo nešto sa loptama, sa kutijama ćemo, sa lopticama i tako dalje. Ja sam Kristina Savić, imam 11 godina. Kristina, reci nam neku reč kako ti se sviđa o manifestaciji u ovom tvojom mjestu. Pa super je. I ovdje svake godine se okupe svi, baš svi iz Ušća i bude prelepo. I to traje par dana, ili tako? Pa traje više nedelja. I šta je tebi omiljeno? Pa druženje sa drugarima koji nisu ovdje cijele godine, već dolaze samo za raspuste. Ja sam Tijana Erdogli, imam 12 godina. Tijana, reci nam, što se tebi to najviše sviđa ovdje u Ušću i da li voliš ovu manifestaciju? Volim i najviše mi se sviđa kad se družim s drugarima. Aha, a to preko celog letnjeg raspusta se skupljate ovdje? Pa da. I čime se sve zanimate ovdje u Ušću za letnji raspust? Pa neki igraju fudbal, neki odbojku i... I sviđa ti se što učestvuješ u ovom Ušćanskom letu ove godine? Da.
S obzirom da Ibarski rudnici ove godine slave vek od osnivanja, meštani Ušća imali su priliku da po prvi put pogledaju takmičenje rudara u disciplini podgrađivanje i bliže se upoznaju šta je to što ovi hrabri i vredni ljudi rade svakodnevno duboko ispod zemlje. Pa ovo je disciplina koja se u našoj firmi, u sklopu naše firme, kao na sportskim igrama ima kao disciplina, rudarska disciplina u podgrađivanju, a ove godine na Ušćanskom letu je po prvi put probamo da napravimo neku ekipu, da to zaživi, da bude, pošto smo mi ovde Baljevac i Ušće, rudarske, znači rudarska mjesta, treba da to traje, da ljudi vide kako mi živimo, kako težak život imamo u jami kad radimo i da nama nije teško, da vide malo da ih privedemo, da im u stvarnost malo privedemo ovde da vide kao... Nije ba... I šta ćete pokazati? Pa takmičit ćemo se u postavljanju rudarskih parova. Znaju se mere koje su, zna se, boduje se vreme, boduje sve, ko bude najbrže postavio najtačnije mere, taj će da bude prvi, posle će dodela pehara i proslava. A recite mi, je li to teško, to radite svaki dan? Pa svaki dan, mislim, ovde napolju ne može se dočara kao što je u jami, mnogo je teže u jami, rizičnije, sve nosi svoje, znate kakav je rudarski posao zbog toga. Kakav je život rudara i koliko dugo si ti već rudar? Ja radim u rudniku već 11 godina. Ba nije lako, znate, slabo nas koji pominje i država, slabo nisu neke plate, uvek se bore za veće plate, ali tu smo, u mjestu sam ostao, živim tu, radim i to je to. Šta iskopavate u Tadenju? Kamen i ugalj. I ima toga još tamo? Ima, ima. A reci mi, koliko će još ovde ekipa biti? To sve iz Ibarskih rudnika? Sve iz Ibarskih. Trebalo bi da bude pet ekipa. Dve iz jame Tadenje, dve iz Jerandola i jedna jama gore iz Bornih mineralna Pobrđa isto, koji radi sa nama isto. To sve su to kolege zajedno koji često se viđamo i tako. Svi jedete isti hleb? Da, baš tako. Znači, to je baš ono hleb sa 7 kora? Tako je. Ušćanima su svoje veštine predstavili rudari iz rudnika Jarando, Pobrđe i Tadenje. Rudari iz Tadenja bili su i najbrži, što i ne čudi, jer su oni redovno prvi na svim sportskim igrama rudara. Ušćansko leto završeno je u nedelju. Stigli smo do sporta u informativnoj emisiji danas. Reprezentativci Srbije u streljaštvu Zorana Runović i Damir Mikec obezbedili su prvu medalju za Srbiju na olimpijskim igrama u Parizu, pošto su se danas plasirali u finale u takmičenju miks parova u disciplini vazdušni pištolj 10 metara. A Runović i Mikec su danas u kvalifikacijama osvojili drugo mesto sa 581 krugom. Srpski strelci će se za zlatnu medalju boriti protiv turskog para Seval Ilajda Tarhan i Jusuf Tikec. Predstavnici Turske su osvojili prvo mesto u kvalifikacijama sa 582 kruga. A na autodromu Beranovac proteklog vikenda održane su kružne trke u organizaciji Kraljevačkog racing tima Sportskog auto i karting Saveza Srbije uz podršku grada Kraljeva. Trke su se bodovale za šampionat Srbije i Republike Srpske. U nedelju 37 stepeni u hladu, a na stazi autodroma Beranovac još par desetina stepeni više, što nije smetalo najboljim automobilistima Srbije i Republike Srpske da se nadmeću za bodove u kružnim trkama na nekada čuvenoj stazi Beranovac. Grad Kraljevo, KV Racing Team i Sportski auto i karting Save Srbije zajedničkim snagama organizovali su trke koje su nekada privlačile veliki broj posetilaca. Gradonačelnik Kraljeva svečano je otvorio trke koje se održavaju pod imenom Letnja liga Kraljeva. I ovog leta se održavaju trke na Beranovcu. Zahvaljujući Sportskom autokarting Savezu Srbije i KV Racing Teamu, uz podršku grada Kraljeva organizujemo dva takmičenja ove godine. Pre dve nedelje ovde su se održale trke i veliki broj Kraljevčana je došao da isprati dešavanja na Beranovcu, a ovog vikenda uz pomoć grada Kraljeva, naših javnih komunalnih preduzeća, puteva, čistoće i doma zdravlja Kraljevo, održavamo još jedne trke. Uveren sam da će i oni proteći u najboljem redu, da će najbolji pobediti, a ja želim da se zahvalim i našem KV Racing timu i Sportskom autokarting Savezu Srbije, jer svake godine biraju Kraljevo za domaćina ovog takmičenja, a mi se trudimo da pomognemo organizaciju ovih trka.
Cilj je da se trke na autodromu Beranovac održavaju i dalje, jer tradicija trkanja na ovoj stazi je veoma duga i generacije vozača su baš ovde stekle svoju reputaciju. Kao što je gradonačelnik rekao, vožena je pre dva vikenda jedna trka, to je dupla trka, ovog vikenda ponovo, nazvali smo to Letnja liga, što je jako velika i pohvalna manifestacija. Imamo i goste iz inostranstva, što će posle i Bane reći, direktor kluba KV Racing. Šta mogu da kažem? Znači, kao što je gradonačelnik rekao, zajedničkim snagama Sportskog automoto karting saveza Srbije i grada Kraljeva, tradicionalna saradnja, veoma uspešna i nadam se da ćemo, siguran sam, da ćemo sledeće godine mnogo, mnogo bolje ovo sve uraditi. Kraljevo može da se pohvali da ima veoma dobre automobiliste, čemu svedoče i rezultati koji ostvaruju. Ovog vikenda se održava druga letnja liga, odnosno trka 3 i 4. Juče je bila trka 3, gde se pojavilo ukupno 39 takmičara. Na današnjoj trci ima ukupno 46 takmičara, gde se voze u 3 divizije, odnosno 8 klasa. Imamo vozače iz Srbije, Republike Srpske, Makedonije i Bugarske. Trenutno se vozi nacionalni šampionat Srbije, otvoreno prvenstvo Srbije i Republike Srpske. Tako da se nadamo da će danas uz veoma veliku temperaturu, nadamo se pobediti najbolji. Želim svima sve najbolje na trci i to je to. I kakvi ste vaše rezultate, što očekujete? Juče smo mi kao klub bili prvi, nadamo se i danas. Ukupno ima 12 vozača koji predstavlja KV Racing Team. Nadam se da ćemo opet ostvariti veoma dobre rezultate, gde smo trenutno vodeći u šampionatu Srbije. Treba pre svega imati hrabrosti da bi se bavili automobilizmom, ali i geni igraju ulogu. Zabeležili smo jedinstven slučaj da se otac i sin zajedno trkaju i da je upravo otac na svog naslednika preneo ljubav prema automobilizmu. Ja se zovem Jovan Rogulić, a ovde smo više puta bili gosti, uvek smo se lepo provodili. Mi smo jedna stara trkačka porodica iz Beograda, ovo je moj sin Aleksandar koji je počeo da vozi trke pre dve godine. Ja sam se naravno uključio to i vratio se ponovo posle 18 godina se u trkački auto, samo zbog njega. I recite mi, kakve rezultate ste zabeležili sad? Juče sam se borio za prvo mesto, auto mi nije izdržao do kraja, završio sam drugi. Danas sam imao prevrtanje u krugu na treningu. Ozbiljno prevrtanje sam imao, ali sam, zahvaljujući s mojim timom, koji je jedan od najboljih timova ovde, uspeo da automobil osposobim i startovat ću zadnji. Ali ću se boriti, daću sve od sebe da budem, da se primaknem u ovoj vodećoj petorici. A recite mi, kako vam se čini ova staza na Beranovcu? Staza je bila dobra, sad je dosta grbava, teška je, zahtevna, mnogo traži koncentracije vozača, ali to nama ne predstavlja problem, pošto pravi istinski ljubitelj ovog sporta, nema prepreke za nas. Se više plašite za sebe ili za sina? Za sina, naravno. Reci na tvoje ime, prezime. Aleksandar Rogulić. Od kada se baviš? Pa jednom pre dve godine sam krenuo sa slalomom i dogurao sam oko do kružnih trka. Naravno, tata me pitao, ali nastavljamo, ja sam rekao, naravno, pakujem auto i onda vozimo oko kružne trke i počeli smo sad skoro i brske trke da vozimo. A reci mi, je li ti tata dobar trener, ti daje dobre savjete? Da, bez njega ne mogu ništa, on mi je velika podrška i stvarno sam prezahvalan njemu što mi je sve ovo obezbedio i što mi je sve ovo omogućio, bez njega ne bi mogo ništa. I koliko si najbrže vozio ovde? 2.12. A koja je najveća brzina? Pa 200 i nešto, sad ne mogu da to znam. Ali imam pehove ovde koju ne mogu nikako da otklonim, ali pokušavam naš tim da otklonim to, a to je sad od gaz. A reci mi još, si brži od Ćaleta, si nekad trkao s njim jedan na jedan? Pa jesam, ali opet on brži, ima više iskustva nego ja, ali do godine ćemo da popravimo to. Staza na autodromu Beranovac nije renovirana od kako izgrađena 1979. godine, pa i ne čudi što se vozači žale na stazu koja je dugačka 5,25 km. Kada bi se staza renovirala, bilo bi bezbednije za sve, a i publika bi se verovatno ponovo vratila, jer 80. i 90. godina prošlog veka ovde je nadmetanje najboljih vozača gledalo i po nekoliko desetina hiljada ljudi, znatno više nego danas.
Sutra u Srbiji pretežno sunčano i umereno toplo, vetar slab i umeren severozapadni. Najniža temperatura kreteće se od 14 do 19, a najviše dnevno od 28 do 32 Celzijusova stepena. U Kraljevu sutra jutro vedro, a tokom dana biće sunčano, ali i nekoliko stepeni niže nego prethodnih dana. Minimalna temperatura 15, maksimalna dnevna do 29 stepeni. Podsećamo još jednom na najvažnije vesti. Vučić se sastao sa Bocan Harčenkom, dogovoreno zajedničko obeležavanje 80-godišnjice oslobođenja Beograda. Od septembra cene usluga Kraljevačkog vodovoda više za 20%. Pokret Srce heroja proteklog vikenda organizovao memorijalni turnir u malom fudbalu. Kraljevački predškolci na kampu Nikole Rađena. Posle tri nedelje spuštena zavesa na još jedno uspešno ušćansko leto. Za vikend na Beranovcu održane autotrke na kružnim stazama. Sutra sunčano, maksimalna dnevna temperatura do 29 stepeni. Pratili ste informativnu emisiju danas. Hvala vam na pažnji. Prijetno.